E pa nećemo dozvoliti da ovo bude kraj smehu danas u Grand magazinu ovog petka. Evo, naši gosti su, na primjer, dobro raspoloženi već, tako da osmeh ima, ali osmeh je zaštitni znak naše gošće. No, pre nego što predstavimo goste u studiju, pre nego što pređemo ono što vi najviše volite, a to je naša centralna tema, kao što znate, uvek gledamo sjajne priloge naše drage koleginice Lare Golubović. Kaže Lara, ovog puta više od realnosti. Da li je to i više od igre? Šta piješ, duplo mi daj. Više od realnosti. Da li je realno da je u Srbiji reality nadmašio realnost? Već godinama bar pola nacije hipnotisano gleda u male ekrane uživljavajući se u tuđu stvarnost, koja, iako nije filmska, ipak jeste režirana od strane psihologa i producenata koji dovode moderne gladijatore u TV arene i serviraju ih gladnoj publici. Jer kad mrtvi umorni od prinudnog odmora ili još gore prinudnog rada, sednete pred svoj televizor, vidite da ste mala maca, ali ne diskrecija, za ljude koji, zahvaljujući vama, postaju zvezde. I lakše vam je kad znate da niste najgori. A dok se gledalci zabavljaju, životi aktera nepovratno se menjaju, naročito ako uđu u parove, odakle se teško i nerado izlazi, budući da učesnici ne samo da zarađuju, već i unapređuju svoj status, neko poslovni, neko bračni. A sva je prilika da ćemo uskoro videti i prvu srpsku reality bebu. Kako je krenulo, neki će u parovima dočekati i penziju. Ona je isto, ček. Da, da, sve je tačno. Kaže ona, sve je tačno. Ali ja neću da oduzmem zadovoljstvo mom kolegi da prvo predstavi. Draga moja koleginica, neko ko je jedna od najpopularnijih voditeljki, rekao sam, u Srbiji trenutno, svakako jedna od najgledanijih, sve ono što radi u ovom trenutku ima rekordnu gledanost. Da li je to zbog nje? Jeste sigurno zbog nje, ali je to i zbog toga što trenutno ona radi na jednom od najgledanijih televizijskih projekata, pa možemo reći čak i ikada. Sjajan voditelj, sjajan intelektualac pre svega i neko kome je ovo samo deo njenog razvojnog puta, ali o tome ćemo pričati u nastavku naše teme. Jovana Jeremić, voditeljka emisija, različitih emisija na televiziji. Čekaj, šta ja sada kažem posle ove najave? Samo hvala. Hvala! Dobro ti došla. Da. Hvala, puno, velika mi je čast što mogu da budem gost u ovoj emisiji. Znaš koliko te cenim i evo sad sam upoznala Kaću. Fenomenalan ste par i mnogo mi je drago što si mi ugostio. Da. Hvala, dobro nam došla. Iskreno da znaš. Tako je, tako je. Ti si čekirala sve vreme, tačno kako je Lara pričala, već je tačno. Kogod je radio prilog, fenomenalna je novinarka. Svaka čast za Laru, sve je tačno. Prvu reality bebu dobijamo ove godine. Slušaj, ne znam, sad treba ginekolog dođu posle svadbe. Prvo moramo da ih oženimo i poudamo. To je u nedelju. Jeste, da se ne bi naš drugi gost punio. Oko te želje bi udat da će više naš gost moći da nam kaže da li treba ili ne treba. Sad je trenutak da i vama poželimo dobrodošlicu. Njegove izjave odavno su postale viralne. Postao je velika internet zvezda zahvaljujući svojim kontroverznim, neki kažu stavovima, neki kažu opasnim, neki kažu zabavnim. U svakom slučaju... Neki kažu tačnim. Neki kaže tačnim, naravno. Doktor Miroljub Petrović sa nama. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao, hvala na pozivu. Dobar dan, dobrodošli, ja se nadam da nećemo završiti pod mačem danas ovde. Mi smo u demokratiji, pod mač važi za Dušanovo carstvo. Ako bude Dušanovo carstvo, onda ćemo da vidimo ko će pod mač. Ko će pod mač? Sad nema nikog pod mač. Smrtna kazna ne postoji ukinuta, tako da... Šalimo se naravno. Da, ali ja moram za početak da vas pitam, znači pod mač Bato je postala zaista uzrečica. Jeste li očekivali kad ste prvi put krenuli sa tim iznošenjem svojih stavova da će to postati toliko popularno? Pa nisam očekivao, ali to pod mač je biblijska tvrdnja. Tako da, drago mi je da će ta izjava da podstakne mnoge i već je podstakla da krenu da čitaju Sveto pismo, da se upoznaju sa... Dobro, to je stari zavet, je li tako? U novom ipak oprost malo više. Pa znate kako, nema velike razlike među starog i novog zaveta. U starom zavetu Bog kaže, ako ne budete pravili red u svojoj državi, onda će dođe okupator, pa će da vas bije po ušima i da vas teroriše. I onda kad vas on, znate, vi kad dođete u zatvor, ne možete vi u zatvoru da vi tamo izvoljevate i ovo ono, nego kad vam komandir udari jednu šljagu, vi mu okrenete drugi obraz. Tako da, Isus kad je došao, on je ljude pozivao da se prizivaju pameti, da prihvate Boži zakon i onda će da budu slobodni. A ljudi ne vole to pod mač, oni vole da
sve bude liberalno, oni vole demokratiju. Pod med. Oj kolega, demokratija je. E, sad Jovana, moram da te pitam, kad je rekao kad čovjek dođe u zatvor. Da li je reality savremena vrsta dobrovoljnog zatvora za većinu ljudi koji danas žele da postanu poznati? To je da kažemo moderna varijanta. Ćelija jedna ozbiljna moderna. To su, da. Kažu ljudi, izađu nekad iz zatvora iz parova nikad. Dočekaš se penzija. Slušaj, oni ne izlaze iz parova zato što njima mnogo dobro dole. Pa ja sam rekao dobrovoljno. Fantastično plaćeni, imaju sve što požele, jedu što hoće, oblače se kako hoće, ponašaju se kako hoće, svi imaju na gotovo. Imaju sobarice, čistačice, dakle ništa oni to ne rade sami. Krepom ne mrdaju. Samo, eto tako, žive i pritom njima niko od producenata ne piše scenariju, a sad ti moraš da budeš sa ovim, ti moraš da budeš sa onim, ne. Oni to rade zaista po nahođenju i kako se osjećaju. I dolaze, razvijaju ozbiljne stvari i ozbiljne ljubavi. Konkretno između Aleksandra i Davida, to je čista ljubav, to nije farsa. E sad, koliko će da traje, to već nije moja stvar. Ja ne znam njih dok će moja da traje, kamo li njihovo. Ko zna ko to, što bi rekao Radiša Urošević, ko to da zna? Kako bi rekli u našem narodu, kao mačkin muž. Možda samo jednu sezonu. Dobro, sigaća. Važno je da mi ja uče, dobro, ajde sad. Prošle februar, no. Sad kad smo već prošli februar, da li su učesnici po vama realitija za podmač Bato ukoliko bi došlo Dušanov zakonik? Pa ne, ono što sam ja imao prilike s njima da popričam, tu ima kvalitetnih ljudi, samo što se s njima ne radi kvalitetno, ja sam pokušao malo s njima da porazgovaram, nisam imao baš dobru saradnju ovih voditeljki, one su više naginjale tome da se oni malo tako šale i da ne upotrebim neki teži termin. Ja sam vodila. Tako da, vodila Jovana i njena drugarica. Slabo si sarađivala, Jovana. Ja kažem, pa čovječe, smo se dogovorili da ćeš da ih disciplineš. Pa znaš, narod to voli kad se oni tako malo svađaju. Tako da, ono što sam ja mogu da vidim da tu ima stvarno kvalitetnih ljudi, iz razgovora sam vidio. Tako da, kada bi bio jedan drugačiji ambijent, kada bi bilo Dušanovo carstvo, ja mislim da bi oni bili dobri domaćini, dobre majke. Uz adekvatno prevaspitavanje. Pa znate kako, nije to prevaspitavanje. Vi ljudima kad ponudite nešto što je dobro, ne da ih prisiljavate. To je poenta kako treba raditi s ljudima. Vi ljudima treba napraviti ono što je lepo, pa kad oni vide ono što je ružno da kažu, e, ovo je lepše, idem tamo. A ne sad vi njih da terate motkom, ne smeš ovo, ne smeš ovo. Nego im približiš lepu stvar na lep način i onda ljudi trče ka onome što je dobro. Jer u našem biću je da volimo dobre stvari. A zamislite sada, recimo neke od učesnica koje više čak i nisu u realitiju, da vi njima ponudite da oni budu princeze nečije i da rađaju decu kod kuće. Šta mislite, da bi pristali? Navešću vam primjer. Vi imate, pazite, prababa cara Davida i prababa Isusa Hrista je bila Rava iz Jerihone koja je bila prostitutka. Dobro to, da. I ona se obratila, prizvala se pameti i onda sve ovo joj se briše, ona je sad novi čovjek. To je u redu kad neko hoće da se promeni. Dobro, jel dođu parovi ko neko čistilište onda za njih? Čistilište. Tako da u Dušanovom carstvu ja mislim da bi od onih tamo momaka i devojaka mnogi se prizvali pameti. To je moje iskustvo iz razgovora s njima. Ja sam mislio da je stanje gore, međutim, ja sam po nekim stvarima... Ima nade. Kako da ne, ima kvalitetnih ljudi, ja sam s njima razgovarao, samo im treba adekvatan, mislim da onaj ambijent... Pa ne, kada bi, na primjer, ti parovi bili u prirodi, pa da imaju neku drugu opciju. Kuku! Pa, na primjer, da bude... Moje da rade. Prirodni ambijent. Jedva ih sapata za zvor. Ne. Onda, vidite, napravite mi jednu baštu i onda mene pozove, onda im ja kažem, vidi. Evo, možete sad ovde da lenčarite. Papriko. Možete da lenčarite, a gledaj ovde, možete da pravite papriku, tuđi imat ćete lepe mišići, imaš dobre trbušnjake. Hoćeš da budeš lep. Razumeš, oni bit će ti toplo. Ovde te isušuje vazduh na centralnom grejanju, ovde imaš šporet, pucketa. I onda ih ja motivišem i onda oni tamo iz onog mraka dođu u prirodu i samo vidiš pa menjaju se. Pa dobro, ali ima jedan reality, zove se Farma, koji tako izgleda. Zapravo, pucketa vatra i sedi se u prirodi. Ne radi se bašta, nema onog gusle. Radi se i bašta. Radi se i bašta. Sad koliko su radili... Radila se u prvoj sezoni, se radila posle kada su... Kad je to palko bio, jeste. On je muzeo krave, sve je pokazao šta zna, ali on je čovek iz prirode i on se samo... Samo je pokazao šta sve zna. Nego moram ja vas da pitam da prokomentarišete ovu reality bebu, da ne odemo daleko s obzirom na to kakve su okolnosti, da ona je maloletna i dalje. Ko? Aleksandra. A nije, sad je punoletna. Dobro. Bila je maloletna, kada je prošli put bila. Bila je maloletna, to je bilo van realitija. Bila je maloletna kada je... Sad je punoletna, 20 godina ima, 21. Kako se vama čini ta budućnost? Pa znate šta, to je slika Srbije gde mladi... kako bi ja to rekao, pušteni s lanca, radi ko šta hoće. Vi danas imate veliki broj dece o kojima niko ne brine. Ja sam imao priliku da upoznam to dvoje mladih ljudi.
Mislim da oni nisu sposobni da brinu o tom detetu, o tome će se verovatno brine baba, ako ima baba neka ili deda. Produkcija. Baba je rekla da neće. Produkcija, ja sam rekla da će biti da ljuljamo. Baba je rekla da neće. Ako baba neće, onda će to ulica da onda uzme pod svoje. Tako da, to je slika jedne nove Srbije koja se stvara, u kojoj je u jednoj meri stvorena, koja nije dobra. Tako da, znate, vi kad ulazite u brak, vi... To vam je slično kao kad uđete u banku. Vi morate da date garancije. Vi kad se ženite, vi kao muškarac morate da date garancije da ćete biti u stanju da izdržavate tu ženu. I ako se vama nešto desi, mora da bude neko ko je žirant. Znači, vaš brat, stric, ovo ono. Žirant? Znači, ja koristim... A poče da kažu, ako ja ovako ovo primenim, da sam sponzorišao. Da majka ne bude sutra... Da majka sutra ne bude samohrana majka ako se ovome nešto desi. Isto tako, ta devojka preuzima odgovornost za to ulaženje u brak. Ovo je sad hajdučija, to nema veze sa brakom. Mislim, možda dođe tamo neki matičar da izdeklamuje neki bračni ugovor, ali to nema veze s brakom. Brak je zajednica tri osobe, muškarce, žene i Boga, u stvaranju dobrih ljudi. Ovde je to jedan hir, neko zaljubljivanje, telesno zadovoljstvo i žao mi je tog deteta, ali Bog ima neki plan za to dete, verovatno. Ali sad mislite zato što je ono začeto u grehu, vi se zalažete za celibat pre braka. Nisam ja za... Pa gledajte, mislim da čovjek treba i muškarac i devojka i mladić i devojka da čuvi svoju polnu čistotu za brak i to je najzdravije i najbolje stanje i duhovno i fizički za brak. Ne radi se ovde o tome što oni nisu bili u celibatu pa su začeli to dete, nego zato što su oni nespremni da sutra budu roditelji. Ja sam vidio, ja sam razgovarao s njima, to su fićfirići, oni... Ona već ima jedno dete, kako je nespremno da bude roditelj? Pa evo vidite kako ima jedno dete, koliko brine o tom detetu. Ona se odvoji od deteta tri meseca, ne znam koliko će bude u tim parovima. Fiziološka potreba deteta je majka, ona blej. Viđa ona dete dva puta? Pa viđa ga dva puta u godinu dana. Ne, nedeljno. Dva puta nedeljno? Da. Pa dobro, ali s druge strane, ja razumem i profesora. Ja se tu slažem. On kaže da zapravo ti kao majka sutra bi ti pristala da bilo šta radiš da svoje dete viđaš dva puta nedeljno. Ne, naravno. Na koliko sati? Da, to ti kažem. Da li se to vodi kao dobra majka? Ne znam kako se vodi. Pa po tebi. Moje dete će ići svuda sa sobom. U kući sam, svuda sam. To nemaju napred da kažeš, zavisi kako je dete. Naprimer, moje bi napravilo ršum, nije ga dobro uopšte dovesti na snimanje. A to je zato što si ga pustila slanca. Ja podržavam ovo, ja uvijek sam moju decu vodio sa sobom i onda gde god idem, ide sa mnom i onda nema greške. Tako da ovo što Jovana priča, to podržava. E pa dobro, Jovana, kad pričaš o tome da li bi vodila, ne bi vodila i gde bi vodila, tvoja izjava je da ti vodiš reality i da gledaš reality i da pratiš i da radiš na reality u ovom trenutku najgledanijem u zemlji, ali s druge strane da ne bi ušla u reality. Tako je. Zašto? Zato što, prvo, zato što ja imam mnogo obaveza van realitija, a drugo, ja nemam potrebu da ulazim u realiti da bi se sada afirmisala nešto preko realitija. Dovoljno sam prepoznatljiva ljudima svojim radom van realitija. Jednostavno, ja možda imam mozak reality igrača u tom smislu da sam jako dobra za debate, za ta raspravljanja, u besedništvu sam se takmičila ceo život, ali ja to želim da upotrebim na neki drugi način, a prevashodno danas, sutra i u političke svrhe, u nekom trenutku kada budemo rešila da se bavim onim za što sam se školovala. Dakle, ti imaš namer u stvari da se baviš politikom? U nekom trenutku u životu, da. Ja sam inače masterirala političke partije i sisteme na pravnom fakultetu, ja sam završila prava. S prosekom 9-6, znači moje školovanje je bilo za to bavljanje, a televizija je bio moj najveći san i ostaće do kraja života moja najveća ljubav. E sad! Dobro, planiraš to da pomiriš, znači, definitivno? Da, pomirit ću, pa dobro, to ide sve jedno s drugim. Pite, krenula sam. Pitala sam, planira to da pomiriš, planiraš da imaš neku emisiju, ili tu u nekoj skoriji budućnosti? Gledaj, ja uvek volim da kažem, ja sam prvi svoj san ostvarila, da radim na najgledanijem projektu na celom Balkanu, to su Parovi, koji se gledaju u dijaspori i u Srbiji i da više ne mogu da prođem ulicom da me ljudi ne zaustave da se slikaju. Prevashodno ono što je meni bilo najbitnije. Ja sam ispred produkcija, kažem najgledani projekat na Balkanu su Zvezde Granda, ali dobro, nastavi dalje. Dobro, dobro, u redu. Pošto sam došla ovde, priznaću Zvezde Granda po Parovi. Gledam, sad priznaš, ima lista. Ima lista, molim. Lista kaže. Ali samo da ti kažem, napravit ću samo blagu digresiju. Zvezde Granda su jedini TV projekat koji gledam od početka do kraja. Obožavam Jelenu Karleušu, Lukasa i Mariju Šerifović. Da, to, sad smo se složili, makar oko nečega. Gledate vi Zvezde Granda? Ja nemam kući televizor, ja samo preko interneta se obaveštavam o tome kako šta ima novo, šta se dešava. Koristim internet da pogledam neku dokumentarnu emisiju ili
neki program koji me zanima. Dakle, vi ste sami urednik svog TV programa. Tako, a mislim da ovi televizijski programi, nisam primetio da ima neka pametna televizijska emisija, osim ove emisije u kojima ja učestvujem, ovo drugo. Te su naravno uvek najpametnije, ali hvalite me usta po principu. Od uvek nemate ili kad ste ga izbacili? Pa izbacio sam ga sa tamo negde 25 godina. Ja sam do 25. godine išao na fakultete, igrao košarku, sve ovo što se sada nudi mladim ljudima. Vidio sam da to nema nikog smisla. I onda sam tragao za... A zašto? Pa nije to moglo da me ispuni. Znate, čovjek je stvoren da učestvuje u stvaranju dobrih ljudi, da ima oko sebe dobre, da ima prijatelje, da najbolji naši prijatelji su naša deca. A ja sam na fakultetu učio neke gluposti koje mi nikad neće trebati u životu, o to nikad neću moći u praksi da primenim, da napravim neki biznis privata, nego da budem rob u nekoj firmi. Ceo taj provod, te neko zabavljanje, to je bilo šuplje. Ja tu, mislim, ja sam hteo da imam devojku, ali nisam mogao da imam, jer jednostavno nisam mogao da uspostavim duhovni kontakt ni sa jednom osobom, jer sve su one, ono, telesne, ovo, ono. I ja sam se postao drugi čovjek kad sam sa 25 godina otišao u Crnu Goru, u jedno selo, odakle ja potičem, kod mog strica, čuvenog guslara Miša Miljanova Petrovića, i vidio sam jedan totalno drugi svet, gostoprinstva, ljubaznosti, požrtvovnosti, mudrosti. I onda sam hteo da budem kao i oni. I onda sam krenuo da se izgrađujem, da budem kao i oni, nabio sam i gusle, počeo da istražujem istoriju i vidio sam da je temelj u svega, u stvari u religiji, u svetome pismu. I onda sam to krenuo naučno da istražujem, ne da budem neki sektaš i ovo, nego da vidimo kakve su činjenice. I to je uticalo meni. Onda kad sam vidio taj sistem vrednosti, onda sam vidio da na televiziji nema ništa što mene zanima. E sad, jedno pitanje. S jedne strane kritikujete i odričete se svih tih tekovina civilizacijskih, a druge strane ih koristite vrlo fino za svoje promocije. Ja se ne odričem jedne civilizacijske tekovine. Vi lično. Ja samo kažem da je tehnologija i sve ovo što je stvoreno zloupotrebljeno. Aha. Znači, ja koristim kompjuter, ja koristim monitor, mobilni telefon, ja nisam ko Amiši da izbacim tehnologiju. Ja imam organsku poljoprivredu, organsku proizvodnju, ne koristim štetne pesticide, insekticide i tako dalje. Ali tehnologija je zloupotrebljena, ja o tome pričam. Da mi koristimo tehnologiju, pa imam čipovanu ličnu kartu. Znači da mogu da lakše završim posao i ovo ono. A čekajte, recimo kada gostujete kod Marića u Jutarnjem ili kad ste bili u Parovima, kako vas gledaju vaši ako nemate televizor? Pa ne, moji... Gledaju me na internetu ljudi koji prate moj program i koji su u ovoj priči da nemaju kući televizor, oni iđu na YouTube. Ja sva predavanja koja držim i u zemlji i u svetu, ja sve to snimam i stavljam na internet. I sva moja predavanja su na YouTube-u i kogod hoće može da gleda i da sluša moju priču, a ja televizor nemam i ljudima kažem da to ne koristi, jer nema kvalitetni program. A znaš što je Miroljubo dobro? Miroljubo je dobro što nema predrasude. On uđe i u Parove, gostuje i u političkoj emisiji i kod Marića u Jutarnjem, i to je negdje jako dobro. Ja obožavam, volim ljude koji nemaju predrasude, jer ja sam jedna od onih koja voli zvuk razbijanja predrasuda. I kad si me pitala vezano to za politiku, ja sam lepo to i rekla. Ako jedna Amerika može da ima Donalda Trumpa, zašto Srbija ne bi imala srpsku Donald Trump u nekom trenutku? Da li je zapravo u današnje vreme Donald Trump zapravo vrhunac pobede realitija nad ovim dosadašnjim sistemom? Pa gledaj, on... On je reality zvezda. Jeste, dobro, on ima i svoj sobstveni reality i 2-3 reality. Tako je realno široko javnosti i najpoznatiji. On je milijarder, pa milijarder ima mnogo anonimnih milijardera u Americi. Šta je on radio? A to i jeste poenta. Njega je narod zavolao kroz te realitije. U tome i jeste poenta. Jer kad te narod zavoli, to tebi nikad niko ne može da oduzme. Kad sam se takmičila u beseništvu, meni su otimali nagrade. Znači, mnogo puta su mi, na pravdi Boga, uzimali moja mesta, titule i tako dalje, ali ja sam uvek dobijala od strane naroda nagradu publike. I to je ono što je najbitnije. Donald Trump je iskoristio reality da ga narod zavoli i to je posao potrebe u političke svrhe. Koga narod voli kada je reality u pitanju? Narod voli normalne. Kakve ljude? Voli normalne osobe, iskrene osobe. Iskrenost uvek pobeđuje. Dakle, to je ono... Ko su ti ljudi u reality? Pa evo, recimo, prošlogodišnja pobednica prošle sezone je Ružica, a iz one tamo je Gastos. To su ipak osobe koje se nisu folirale u realitiju. Dakle, ja dobro znam Ružicu, ona i kad je htjela da se skida, skidala se. Kad je htjela se obuče, oblačila se. Gastos je znao da nekad i da popije i da pretera u toj šali, ali je znao da bude i veliki dobročinitelj i da pokaže tu jednu dušu. Narod uvek prepozna ljude sa dušom. I ja sam generalno osoba koja podržava iskrenost pred kamerama. Da budeš normalan, da se ne foliraš. Ja ne ponosim to i kod svojih koleginica. Dobro, ali gde je granica? Granica je dobar ukus. E, a šta je? Da li su oni tu granicu odavno prešli, granicu dobrog ukusa? To je i za vas pitanje i za tebe.
Nisu. Konkretno, ne znam na koga konkretno mislite. U realitiju. E pa gledajte, oni koji su prešli granicu dobrog ukusa, oni nisu ni pobedili. Ne, a to postoji pitanje jedno samo, da li oni koji kritikuju takve projekte kažu da televizija prelazi, da produkcija prelazi granicu dobrog emitujući to u prime time-u, dakle u trenutku kada može da ga gleda svako. To se lako rešava, uzme se daljinski upravljač, promeni se kanal i doviđenja. E, sad tu dolazimo na temu. Zašto bi neko bio prinuđen uopšte da na nacionalnoj frekvenciji uzima, kad je nacionalna frekvencija javno dobro, dakle tu mora da postoji ipak neko regulatorno telo koje definiše šta ulazi u to što... E, na primer. Dakle, nema potrebe da uzimam daljinski, zato svi reality u svetu idu na kablu. Dobro, pa kod nas idu na nacionalnim televizijama. Tako je, kod nas... Mi smo u Srbiji. Ja se držim toga da smo u Srbiji. Dobro, ali evo, kad smo kod granice dobrog ukusa, šta vi mislite? Ali u ovoj sezoni nije bilo ni golotinje, ni tih tako sa nekih eksplicitnih stvari. To je možda bilo u začetku reality, dok se reality razvijao. Konkretno ova sezona 5 koja radim, ne. Izvolite, Miroljub, izvinite. Pa znate šta, mi živimo u državi gde postoje određeni zakoni i gde zakoni dozvoljavaju takve oblike ponašanja. I mi to moramo da poštujemo. Znači, ja ne pozivam ni na kako nasilje i tako dalje. Kada bi se osnovalo, odnosno obnovilo Dušanovo carstvo, reality bi mogli da budu, ali na neki drugačiji način. Znači, morali bi, ja dok sam bio, ja ne gledam reality, ali kad sam ja učestvovao, kao da ih malo edukujem ovo, ono, oni su se psovali i išli goli. I dobili ste plesu krilu koliko su sećali. I tako, i ovo, svašta. Tako da, u jednom drugom državnom uređenju, to ne bi bilo moguće. Znate, u Dušanovo carstvo to ne bi bilo moguće. Sada imamo zakone demokratske koji to dozvoljavaju. I ja sad mogu tome da učestvujem ako me pozove, da ne pozovem po određenim uslovima. Tako da, meni se to ne sviđa, ja bi to sankcionisao, ja bi to se ukinuo. Ne bi se zvala emisija Parovi, nego bi se zvala Bračni parovi. I onda bi došli najbolji bračni parovi da pokažu koji su gostoljubiviji, koja žena više poštoje muža, koji muž više poštoje ženu i tako dalje. Tako da, to je priča. E, nastavit ćemo ovdje, imam sad nastavak za ovo, ali moramo da napravimo malu pauzu i da pogledamo, rekli smo malo pre ko su omiljeni ljudi i ko su ljudi koji se mnogo gledaju na televiziji. Postoje oni koji su prosto reality iskoristili u svoju korist i dali neke pozitivne, ajde da kažemo, primere, je li tako? Da, pa kaže Larin izbor reality bajka, da vidimo ko su prinčevi i princeze u toj bajci. Reality bajka. Nekada skoro, Bog se zabrinuo da su Srbi neuki i da im je, uprkos burnim društveno-političkim previranjima, pomalo i dosadno, te je rešio da im podari najlepšu moguću besplatnu edukaciju – reality show programe. Sazvao je svoje anđele, koji su se uselili u tele i glave televizijskih čelnika i producenata, koji su po uzoru na Vergilija napaćenom narodu darovali baš ono što mu je trebalo da ga pouči i zabavi – Velikog brata, Farmu i Parove. Učesnike je tvorac uselio već prema formatu emisije u velelepne gradske vile i divne seoske kuće kakve bi svaki gledalac poželeo da ima. A kakvi su tek učesnici bili i kako su se lepo slagali, pa to smo videli prvi put u istoriji. Muškarci i žene svih godišta različitih karaktera i profesija udruženim snagama održavali su red i mir u kući, a noću bi se sakrili pod jorgan planine i pod budnim okom kamera oslobađali se nagomilanog stresa. Isprava je tu bilo dosta takozvanog običnog sveta, mada je narod, sudeći prema rejtinzima emisija, smatrao da najviše može da nauči od estradnih ličnosti, koje su umele dobro da se posveđaju, a boga mi i potuku. Ali onda su Parovi, inače prvi originalni reality made in Serbia, doneli revolucionarni pomak, pruživši priliku i anonimnim, ali psihički i profesionalno, prilično upadljivim ličnostima, da zablistaju. Tako smo upoznali starlete, koje su do tada bile neopravdano zapostavljene, i uverili se da se iza njihovih egzotičnih imena i još egzotičnih pojava kriju nežne duše koje mogu utešiti samo velike količine novca i silikona, što ponekad neusetljivi muškarci ne razumeju. Te egzotične dame postale su zvezde tabloida koji su otkrili mnoge, razume se, poučne detalje o njima i tako doprineli sveopštem kulturnom uzdizanju. A da li su junaci i njihovi obožavaoci živjeli srećno do kraja života? Ne znamo, jer bajka još traje i kraj joj se ne nazire. Dakle, bajka traje, ali neopravdano zapostavljene pojave, zahvaljujući realitima, su
I zašto ne videla? Doktor Petrović je sada rekao, Jovana, upravo jednu uvertiru je napravio film, da bi on napravio realiti koji se zove Bračni parovi. Dobro. Negde sami parovi su u startu zamišljeni kao to. Dovođeni su ljudi sa ugledom, sa imenima, prezimenima, karijerama. Međutim, tek uvođenjem ovih, što bi se reklo, psihički upadljivih ljudi, ljudi nekih sa margine i tako dalje, i njihovim promovisanjem u te neko vrste reality zvezde, došli smo do današnjeg koncepta i do današnjeg zapravo rejtinga koji imaju. Gle, ti kada praviš reality, moraš da razmišljaš da u realityu mora da bude predstavnik svakog psihoprofila. Dakle, to mora da budu i stari i mlađi, mora da bude, kao što si rekao, i neko sa margine, i neko ko pošteno radi svoj posao, i neko ko je intelektualac, i neko ko nema završenu školu. I to je reality. Tu nema ništa novo, tako je i na zapadu, tako i svuda. Prema tome ne vidim da u tom svetlu se parovi nešto razlikuju u odnosu na druge reality. Ne, ali onda imamo situaciju da Maca Diskrecija pošteno radi svoj posao, pa ucenjuje snimcima. Ona nije u parovima. Ona nije u parovima. Bila je. Pa nije mogla iz parova da radi to. Ne, dok je u parovima ne može da radi. Žena je sprečena. Znam se ću mi pitati za Macu, ću tebi da odgovorim za to. Znači, Maca Diskrecija dok je bila u parovima i pre parova je se ponašala korektno i nije ucenjivala ljude. Dakle, šta god je radila, bila je korektna. Ali to znači da je više nećete nikada uvesti zbog ovoga? Odgovorila sam ti indirektno na to pitanje. Dobro. Držim te indirektno za reč. Ali nije jedina. Nije jedina, još neke učesnice, jedno smo videli malo čas i takođe hapšena zbog istog zanimanja. Da, ali ako misliš da Mimioro nije dokazano, za Mimioro apsolutno ništa nije dokazano. I to je tačno. Da. Hvala Mimioro, nemojte Mimioro. Mimioro je isto što i ti i ja, realno, gledano pred zakonom. Da. Pred zakonom, no... I pred Bogom. E, da li je pred Bogom? Pa znate kako... Piše u Svetome pismu, kaže, Bog ne gleda ono što čovek gleda, čovek gleda ono što je spolja, Bog gleda na srce. Tako da, Bog je sudija, mi treba da radimo svoj posao, Bog će da radi svoj posao, imamo mi veliki prostor na kome možemo da radimo na sebi, a u demokratiji mi ne treba da gledamo trun u tuđem oku, treba da gledamo brnu u svom oku i da radimo na sebi i da radimo svoj posao, da se mi ne bavimo tuđim životima. Ko će time se bavi, gubi vreme i energiju i živce. E sad, ja bih tu zastala, imali smo gošću psihijatra koja je rekla da smo mi biće u korelaciji sa drugim bićima. Znači, ne možemo da živimo sami. Na kraju krajeva ovo što je rekao Goran, i deca gledaju taj program, traže uzore, ugledaju se. Mi isto živimo okruženi takvim ljudima. Prosto nemoguće je da se izolujemo. Pa ne, mi treba da se izolujemo... od bolesti, od greha, od zaraze, znači da ne idemo tamo gde je prljavština. Ne postoji samo fizička prljavština, postoji duhovna prljavština. Znači, treba da biramo društvo sa kim ćemo se družiti. Mi možemo da živimo, na primer, u jednom selu ili u gradu i u svojoj sredini da imamo i pijanice, i narkomane, i preljubnike, i ove i one, ali mi možemo u toj zajednici gde živimo da biramo ljude koji su nama bliski, kao što se i radi. Znači, pijanice biraju pijanice, huligani huligane, guslari guslare, istoričari istoričari. Znači, svako bira, svaka ptica ide svome jatu. A evo, ja sam isto otvoren, evo, bio sam pozvan i u reality, što su mi mnogi zamerili. Ja sam svuda, kada sam pozvan, da vodimo prijateljski korektan razgovor. Ja ne pravim razliku ko sedi preko puta mene ako je dobronamiran i ako je korektna komunikacija. Ne moramo da se složimo oko svega, ne moramo oko nijedne stvari, ali možemo da komuniciramo na jedan korektan način. Tako da nisam ja za to da... Ja mogu da pričam sa pijenicom, ali neću da pijem alkohol. Naravno, ali vi ste formirana ličnost, deca su kvarljiva roba. Ali zato ja moju decu, ovo što kaže Jovana, vodim svog sina sa sobom, ideš sa mnom, ja držim predavanje, ti prodaješ diskove, knjige, pare delimo pola-pola, ti zaradio pare, šta ćeš da kupiš, bato? Mobilni može, ali ne možeš ti da igraš igrica, se glupiraš, nego da radiš nešto za porodicu. Sad je moj sin ekspert za kompjutere, je on najboljih na svetu. I pritom je naučen da sam zaradi na častan način te pare. I zaradi i uči se moralnim principima. I on sutra neće da ide, kad ga ja ostavim nasamo, da on ode tamo s nekim društvom, da se drogira, da pravi neke probleme. On je formirana ličnost, ima svoj biznis i njemu je zadovoljstvo da bude deo porodice. Tako da, mi našu decu treba da, ne da ih pustimo kao malu, mora da se socijalizuje među prljave, neuredne, drogiraše i ovo. Vodim ga sa sobom dok mu krilo jačaju. Kad mu krilo jačaju, poslije ja mogu da ga pustim da ide sam. Da li bi ti, Jovana, tako isto vaspitavala svoje? Da, ću. Moje dete ide isključivo gde sam ja. I trudit ću se, ja ću biti strašno stroga majka, jer sam ja imala užasno strogu majku. Ču mu dati da gleda parove? Ako budu posto... Da. Da, sad ću kod početi. Kažete zbog čega? Da, naravno. Zato što gledajući parove,
ja sam naučila nešto što nisam ni na jednom fakultetu. Ja sam naučila radeći. A tek samo koliko gledaoci mogu da nauče gledajući parove. Ti možeš tačno da naučiš u nekim situacijama kako treba, kako ne treba da se postaviš. U zavisnosti kako gledaš reality. Da li ga gledaš pa se postaviš kao neka tračara pa komentarišeš ili gledaš sa aspekta jednog psihologa. To što sam ja naučila u realityu, ni pet pitanje. Fakulteta mi nisu dali. Jeste, ali s druge strane ti to gledaš iz svog mozga, koji nije prosječan, koji nije podložan takvom vrsti uticaja. Svega 6% dakle, ljudi imaju znamo diploma. sasvim je jasno da ćeš ti to naravno tako odgledati. Ali šta ćemo sa onima, zar nije poenta društva da ipak stanu odbranu oni koji se ne mogu založiti sami za sebe? Dakle, da s te strane ne izlažeš nečemu nekoga ko ne ume da to filtrira i ko ne ume da to prouči na adekvatan način. Naravno ćeš ti proučiti, pa ti si hiperinteligent. Od tebe se očekuje da tako gledaš. Hvala ti. Ali gledaj, ako tako posmatramo, onda i brojni drugi sadržaji ne treba da idu, zato što ti ljudi... I naravno da ne, ali zar nije pojenta... Su prosečni. Jeste. I za oni koji kažu za to... A šta treba da ide ako za prosečaj? Ja nemam pojma, Branko Kockica, meni je super opstanak. Branko Kockica, eto. Ja sam to mnogo volila, na primjer, da gledam. Što za klince opstanak, gledam i ja sad vrlo rado. Ne, jeste, nego Branka Kockicu bih mogao ponoviti na svašta nešto se nauči. Ima mnogo edukativnog programa. Doduše, ja sam negde, ko profesor Petrović, ja sam urednik sam svog televizijskog programa. Ja sam gledam, hvala Bogu, pa sad ima vraćanja onog i svega i ja sam biram i na televiziji šta ću gledati, a biram i na internetu šta ću gledati. Tako da, s te strane, ipak moramo uzeti u obzir i to da nismo svi rođeni, mi smo svi rođeni ravnopravni, ali nismo svi rođeni jednaki. Ne može od svakog štofa kaput. Od nekog može samo nešto malo, tako da. Tako i sa ljudima. Da. Dobro, ja se slažem sa tim što si iznao. E, pa to sam teo da pitam. E sad, ja moram da pitam još jednu stvar. Da li je zapravo ovolika gledanost tih programa zapravo posljedica toga što ljudi vole da vide nešto što je ipak malo skrajnuto, malo na margini? U krajnjem slučaju, i pa kao Danteov je bio mnogo čitaniji od Raja i čitaniji je i dan danas. Tako je, tako je. Pa gledaj, ja mislim da parovi gledaju svi. Odmah ti kažem. Znači, to je foliranje ko ne gleda, gledaju se i gledaju bukvalno od intelektualaca. Prvo, intelektualci gledaju zato što oni brojne stvari koje se dešavaju u realitiju ne smeju da urade privatno. A hteli bi, misliš? Hteli bi! Pa šta misliš da ne bi hteli? Pa oni vole da gledaju golu starletu. Zato što ih je sramota da odu i da plate nekom da mu se skine go. Ili da ne kažem da plate, znaš koga, za šta. I onda, hvala Bogu, to ste i da mu to pogledate. Nadu ciganli u sred leta i imaš goli žena koliko hoćeš. A nije to gola starleta. Ne, drugo je to. Imaš svoju ženu, imaš svoju ženu. Ovde se slažem sa Jovanom, ovde se slažem. To je prvo. Adan, eto, to je samo jedan prost primjer šta oni ne smeju i zato to gledaju parovima. Onda, recimo, iznerviraj komšija, neće s komšijom da se kače, dođe recimo Vesna Rivas i poče da se svađa, ne znam, sa Dalilom, sa Slađom. Ono njima to odgovara zato što oni gledaju te finte. Pa mogu sutra da upotrebe kad i komšija iznervira nešto u dvorištu. Dakle, parovi se vode kao edukativni negativni. Kao edukativni, dakle, tako je. U svađama da se brzo razmišlja i to je to. Učiš se metodama razmišljenja, to hoćeš da kažeš. Učiš se nekom sistemu formalne logike. Ja sam naučila tako dobro da se svađam. Ti ne možeš barati realiti. Ja mislim da si to znala i pre. Ne, ja mislim da nisi. Učavala sam se da ljudima koji su bezobrazni, kažem, sada, samo kad osetim bezobrazluk, skrešem te, obrišem pot. Nema više taj pardon, znači to sam učila. Od koga si naučila? Koji ti je bio najbolji učitelj? Vesna Rivas je za to zakon. Zato što je Vesna inteligentna, Vesna na inteligentan način te seče. Vesna te ne udara ispod pojasa na bazi nekih fizičkih nedostataka ili tako da ne, nego te Vesna argumentima seče. A ja sam neko ko voli samo argumentima da te uništi. Isto pitanje i za vas. Pa, ja se ne bih složio sa Jovanom u potpunosti zato što, znate, vi kad se s nekim svađate, onda trošite veliku energiju, svaka ružno izgovorena reč vam se trostruko vraća. Znači, vi kad nekome izgovarate ružnu reč, vi sami sebe povređujete. Najbolja tehnika kada je neko nepristojan i bezobrazan, nevaspitan, da ga ignorišete. I to je najveća kazna za njega. To je tačno. Znači, ignorišete ga kraj. Pazite, postoji situacija kad ste vi na svom terenu, u svojoj kući i kada neko uđe u dvorište i krene da vas teroriše, onda morate da se branite. Što kaže Putin, kad vidiš da je sukob neizbežan, udri prvi. Ali tamo gde možemo da se sklanjamo, razumete, jer ovi zakoni su specifični u demokratiji. Evo, ja ću vam navesti primjer, tu imate i kod nas, sećam se u Americi, neki tip je uletao u kuću kod nekog čovjeka da mu krade televizor. I on mu, ovi su bili na putu domaćinje, on iznao televizor, međutim bio sneg. I on se okliznuo, zato što ovaj domaćin nije očistio sneg. Nije očistio sefenice. Pao, slomio kuk,
I ovaj gazda je morao da odgovara za to što se on povredio, morao da mu plati nadoknadu što nije očistio put. Imate situacije, ovde u Srbiji se desilo, provalnici su upali da opljačka čoveka, on je bio sa ženom, spavali, i ovaj skočio da se brani, ne znam šta je bio, pri ruci mu je bio nož, uboga, ovaj tamo umro, ovaj čovek kriv. Tako da, ako vas neko napadne, imate i taj aspekt ovog modernog pravosuđa koje se meni ne sviđa, gde vi u samoodbrani, ako nekog udarite, možete zato da odgovarate. Zato je najbolja situacija, sklanje se, izbjegavaj sukobe dokle možeš. Kad ne možeš, onda udri. A sad ćemo s tim što ćeš odgovarati za to? Pa gledaj, to što ću ja da odgovaram, to je manja šteta nego što će neko da me povredi ili da me likvidira ili da mi ubije nekog iz porodice ili da napravi neku veću štetu. Tako između dva zla biram do... Ali u teokratiji za koju se ja zalažem, ti svi razbojnici, kriminalci su u mišim rupama i tu nema nikih problema, nema kriminala. Ali kažu... 3355. Izvini, Jovana. Kaže. 3355, kako kaže u snimku. Da, 3355. E, ali ja tu imam, kažu da tu zapravo šta je problem kod toga, kod takvog predloga. To je što može da, mnogo je podloženo i zloupotrebama. Ili što bi se rekao kod nas u filmu, onom, kod nas kad neko hoće se reći, on ga pozove lepo u lov. Ajde, navijte, gledajte, nema tu zloupotrebe, ali vidite. Ne može, nije to baš tako da bude zloupotrebe. Vi tačno imate... Ti misliš na prekoračenje. Pa mislim na to da kažeš da je u samoodbrani, pozoveš nekoga u kuću da ti dođe, on ti uđe u kuću, ti ga lepo izbušiš ko repu i onda on, pa jeste tako, i onda kažeš on je prvi napao, ugrozio moju kuću. Ne, to lako može da se na sudu... Kako? Pa evo, navešću vam bezbroj primjera. Pogledajte vi, imate čuveni primjer sa Solomonom, kad su mu doveli dve žene... I dete, to znamo. I dete, razumete, nema, to se lako reši. Vi ste imali u teokratskoj državi... A to je pod uslovom da je ta žena jedna normalna, od te dve žene jedna je i dalje poremećena. Gledajte, mogu obe da budu nenormalne. Može da bude bilo koja situacija. A da su obe nenormalne, da li mislite da ne bi dozvolile da se to dete preseče na pola? Gledajte, vi imate situaciju, imate u Svetom pismu, piše, za događaje za koje ne može da se tačno utvrdi šta je reše. Dolazi se kod sveštenika koji ima naprsnik i kod koga postoje kameni Urim i Tumim, sveštenik je povezan sa Bogom, znači direktno se pita tvorac šta je problem i dobija se odgovor preko sveštenika, znači Bog koji sve vidi. Dakle, misliš ko iskustvo kanališe se i Bog presuđuje. I Bog kaže šta je tu, ali to su izuzetno retki slučajevi, tako da zbog takvih retkih slučajeva koje Bog rešava u teokratskoj državi, da mi sad uvodimo demokratiju i da sve liberalizujemo i da puštamo sve sa lanca, da radi ko šta hoće, mislim da to nije dobra opcija. Tako da teokratija, to sve ne postoji, nema prostora za improvizaciju. Zato smo ograničeni zakonom u liberalnoj državi. Postoji zakon koji je zapravo taj koji ograničava moju slobodu u odnosu na njenu. Ali to su vrlo liberalni zakoni, tako da pitanje je koliko tu ima slobode. Razumete, jer kad svako može da se ponaša ovako i onako i posle bude sankcionisan ili ne bude sankcionisan, to hrabruje druge kriminalce, kažu pa i mi ćemo to da radimo, a više u ovome se ništa nije desilo, tamo podmitio nekog sudiju, tamo nekog političara, ovo ono. Dobro, ali... Sloboda je dozvoljena u onoj meri dokle god ne ograničava i ne dira u slobodu drugog čoveka. Ali evo pitanje za tebe. Čovek se drogira u svojoj kući. Da li on ugrožava, on je na primjer moj komšija, on se drogira u svojoj kući. Dobro. Da li on time što se drogira u svojoj kući mene ugrožava? Jel pazi, on će da izađe... Vidi, čim je on drogira, čim se on drogira, on sutra kad izađe na ulicu, on će bude problematičan. On može napraviti problem, jer čovjek pod dejstvom droge može svašta da uradi. Ali pazite, nije droga samo heroin, kokain. Droga je kad je neko zaljubljen, bolesno. I on je u stanju te zaljubljenosti, pogledajte vi koliko imate slučaja. Dobro, ako je on zaljubljen u svojoj kući, to je opasno za mene. Ne, pogledajte. Pa evo, on kući je zaljubljen tamo u neku mučenicu. I on se s njom, pa dobro, neka koja s njima ni puliše, zato je mučenica. I on se s njom dopisuje telefonom. Pa to je on mučenik onda. I on je mučenik, naravno. Svi su tu mučenici. To su sve mučenici. I sad gledajte, oni se dopisuju telefonom i ona njemu kaže, vidi, morat ćemo da raskinemo ovo. I ono, iznervira se, poče da lomi namještaj. Ono, izađe na ono, kogod mu najde na put, hoće sebe da ubije. Koliko imate slučaje, čovjek sebi izvrši sam ubistvo, ostale ga devojka. I onda nema ni zaljubljenja. Ne, nego da se ne zaljubljujemo. A kako izbeći će ovo? Gledajte, možete vi da se zaljubljujete, a kad uđete u brak. Znači, vi pre ulaska u brak konsultujete starijeg čoveka, iskusnijeg, da vam preporuči dobru osobu. Znate kakvi su mladi? Oni se lažno predstavljaju. Ma bit ću ja dobra, ja tebe volim. Ova isto, muškarci su lože oči na prvog reda. Ma ja ću tebe da brinem, ne znaju ti ništa ovo. I sutra se ožene i onda vide, a đavo im sve vreme držu crne naočare na očima.
I oni vide, jao, pukla mu crna pogibija. E, to nema, prijatelju. Nego ti imaš menadžera koji ti preporuči iz dobre familije, imaš garancije, ne može niko da te povredi. I ti kad uđeš u brak, ti se posle zaljubljuj koliko god hoćeš. Ovako mi imamo preko 50% porodice koje su razvedene zato što ulaze u brak bez menadžera. U stare vremena imate navodadžiju koji vas preporuči i nema razloga. Znači, Jovana, menadžer, pa Jovana, evo, ja se rudim da te menadžeriš. Joj, ruku! Slušaj, ti kaže, pune ruke poplaćeš imati. A, nije problem nikakav. Ti znaš da ja od teškog rada nikad bezo nisam. Znam. I ne sumnjam da ako mi ti budeš menadžerisa, da ću kvalitetno ući vegetarijanac. To ti kažem, da će krajnje vreme da se bacimo u biznis. Evo ideje za biznis. Evo ideje za otvorimo agenciju za provodađisanje. Evo, pogledajte, vi imate danas agencije koje vode, pošto ove devojke u Srbiji nešto nisu mnogo zainteresovane da budu majke i tako dalje. Imate agencije, vode u Albaniju, te Albanke su tako porbanašene Srkinje, imaju našu genetiku, i onda dovode te Albanke, znate kakve žene? Žene avioni. Evo sad sam skoro pričao s jednim prijateljem, kaže, evo moj ujak, kaže, oženio sina iz Albanije, kaže, ja došao kod njega u goste, i ja da sednem kad ova snaja njegova. Ne, tu ne smeš da sedneš, tu sedi babo. Pazite, svekar tu sedi. Ne smeš, na mestu gde sedi svekar. Svekar se više poštuje nego muž. Znate kakve žene? Tako da... Samo da nema nečiste krvi, lako će me za svekra. Evo sam smo malčice odmakli od tog vremena. Ja volim kada je muškarac tradicionalan, ali ne volim kada je konzervativan. To je velika razlika. Znači, mora da... Pa pojasni. Evo sad ću da objasnim. Dakle, tradicionalni muškarci znaju kako treba prema ženi, znaju kako se poštuje običaj srpski, Božić, Vaskrs, Slava, prema ženi poštu ženu kao princezu, što je rekao Miroljub. Ja delimično, ja se stvarno slažem s vašom teorijom, ali ne u globalu, ne u potpunosti. Zato što taj deo gde sedi babo... Ko je taj konzervativni što ti smeta? Evo, konzervativno je gde sedi babo. Zar je bitno gde sedi babo? Da će da sedi na kecu, znači u čelu, ili će da sedi na četvrtoj stolici? Je li bitno? Meni to nije bitno. Pa znate šta, generalno nije bitno, ali kad vi hoćete nekoga da... Uvažite. Kad vi neko hoćete da uvažite, pazite, vi dolazite u goste. I sad, domaćin hoće da vas stavi u čelo, ono kako vas stavi u čelo, to je, razumete. Iako znate kako je govorio Marko Kraljević, on seo tamo negde sa strane, ovdje ga domaćin ga nije ispoštovao, i ovaj kaže, izvini Marko što sam te tu seo, a ne u čelo, a Marko njemu kaže, vidi, nije čelo gdje je čelo, no je čelo gdje je Marko. Razumete? Tako da, ako vi hoćete nekoga da ugostite, onda to su te neke sitnice, finese, kad vi hoćete vašu ženu da ispoštujete. Ima puno načina. Vi možete sa ženom da uđete u spavaću sobu, a možete ženu da udignete ovako na ruke, pa da je ko princezu stavite na krenut. To su neke finese koje će neko reći, nema veze. Pa ima veze. Pa pomilujte, pa ženu. Ali stavite, zar biste vi izjavili da je Novak Đoković trebalo da zvizne lepo ženu i da je poslednje da rađa decu? Ne, ja sam rekao da kad njegova žena pravi probleme... Jeste, i upada mu u reč i vređa ga pred drugima. Da on treba prvo da joj skrene pažnju, vidi. Prvo je lepo skrene pažnju, pa posle ako ona pravi probleme i kompromituje ga, onda postoje druge tehnike. Ali uvek... Da je zvizne. Druge tehnike. Pa dobro, znate, vi možete... Najgori zviz, najgora šljaga je... Naprimjer, kad moja žena nešto tako filozofira, ja samo kad je pogledam, znači kad je pomilujem, ja ne kažem šljaga, milost je svojom. Kad je pomilujem, milost je svojom. Ja je pomilujem pogledom, ali pomilujem je onim ozbiljnim pogledom. Da, ozbiljni pogled. To je veći ukor nego da sam primenio, razumijem, nema potrebe da vi primenio, fizička sila se primenjuje, razumijete, među govedima kad uđu u tuđu detelinu i tako dalje. Među ljudima postoji drugi način komunikacije, tako da mi treba... Dakle, vi u svemu hoćete da kažete da niste mislili na ozbiljnu, da treba fizički? Ja sam mislio da, znate, to je srpska terminologija, kad nekog treba da sankcionišeš, da prestane da priča gluposti. I postoje tehnike, to su sve fine tehnike i tako dalje. Dakle, u prevodu niste mislili na to da treba da je fizički zve. Dobro, treba sad pred televizorom tamo da izvizneš ljago, to bi bilo neprisno. Nego oko kuće. Kaže, vidi, kad dođemo u kući, kad budemo došli kući, pazi ovo. Ja mislim da se sve dijalo zadešava. Ali izgleda da je urodila, ona je trudna. Da, trudna. Poslušaj. Tako da... Ali izgleda da je ona tam već bila trudna. Kada je sporni snimak izašao, mislim da je ona već bila. Nije bitno da li ona bila trudna, nisam njen ginekolog. Ja to ne znam, ali znam da je definitivno posle toga objavljeno. Ja ne podržavam žene koje pred svima brukaju i ponižavaju svoje muškarce. Ali i obratno. To je obratno. To je prosto poštovanje. To je stvar poštovanja. Zar nije tako da se slažete? To je stvar nepoštovanja svakako. Niti žena muškarca, niti muškarac ženu, ljudi. To je apsolutno bez polemike. Ja kažem sutra moj muž, ja ću svog muža obožavati. Ja sam takav tip žene.
Znam i sad u javnosti da ja nešto njemu ružno kažem. Pa i da mislim ružno da ću kod kuće da volim. I posle se plaši da će moje teško provodadžisati. Vidiš, sad nakon ovoga ime da bude red ovde ispred studija. Ali dok ne sačekamo te red da se skupi po ovom kišnom danu, mi da pogledamo sledeći prilog naše drage koleginice Lare Golubović. Ovde je prezanimljivo postalo, ali polako moramo i privoditi kraju razgovor. Ide Larin spisak koji kaže nedostižni uzori. Ne boli me glava. Nedostižni uzori. Uzor za diskreciju, maca diskrecija. Dama koja je izrazu diskrecije dala novo značenje, indiskretno. Prva je javno priznala ono o čemu se dugo govorilo, da se bavi prostitucijom, otkrivši čak i svoju tarifu, a dušebrižnicima je poručila da je plate stanje račune ako se sekiraju za njen moral. No, moral je jedno, a zakon nešto sasvim drugo. Pa je maca povukla svoju časnu reč i rekla da se šalila, iako znamo, u bajkama nema šale. Uzor za roditeljstvo, Ljuba Pantović. Bivša učesnica Farme pre nekoliko godina sa imanja u Lisoviću pozdravljala je tadašnjeg dečka za kriminal osuđivanog Aleksandra Čabarkapu, koji je o njenoj starijoj ćerki Aleksandri tako očinski vodio računa da joj je napravio dete. Ljuba je pokušala da demantuje da je bila sa ocem svoje unuke, ali snimci realitija na kojima se čuje šta je pričala, kao i sam Čabarkapa, demantuju nju. I dok Aleksandra navodno čeka drugo dete začeto u parovima, Ljuba morališe po Facebooku. Zašto kad parovi vape za njom? Uzor za vidovitost. Vesna Rivas. U zemlji koja je zakonski sankcionisala vidovnjaštvo ili ti prodaju magle narodu, bivša butikašica i nazovi pevačica, kao jedna od zvezda parova, uspela je da nekažnjeno prosipa svoje vizije milionskom auditorijumu. Naročito se istakla iznoseći svoja proročanstva estradnim zvezdama, u koje sama nikada nije uspela da se ubroji. Mora da je neka magija tu umešala prste. Uzor za doslednost. Miodrag Miki Đuričić. Posle prvog velikog brata munjevito je postao popularan, zaposevši čak i neke političke emisije, a onda je rekao da su reality i loši i da više neće učestvovati u njima. Ali para vrti gde burgija neće, pa je pčelar iz Kupinova nekoliko puta dao veru za večeru, koju bi potom brže bolje prokockao. Mora se priznati da je u tome bio dosledan. Uzor za bizarnost. Zmaj od šipova. Koliko god smo mi Srbi iracionalni, ipak smo previše konzervativni, pa nam je Bog iz one bajke poslao zmaja od šipova da vidimo šta sve ima na ovom svetu. Poljoprivrednik Ilija Grahovac izdvojio se ne samo neobičnim pseudonimom, već i biografijom i naročito ponašanjem u parovima u kojima je proveo godinu dana. A po čemu je zmaj toliko bizaran? Prilog je gotov. Eto, čuli smo raznih, tu ima uzora. Koja je vaša omiljena ličnost? Od svih ovih? Da. Vesna Rivas. Vesna Rivas, to sam mogao i da pogodim. Ja nemam uzora. Ne znam ko su. Ne uzor, favorit. Favorit, da kažem. Od svih koliko ste pokazali. Pa će njoj uzor, ona je daleko... Pa ne, rekla sam... Ona je realno daleko iznad Vesne Rivas po uspehu u životu. Uzor se uvek gleda kao neko koji je iznad tebe. Uzor, Putin. Dakle, ironija. Ironija je bila u pitanju. E, sad kad smo kod uzora, ne uzora, kod svega, da vidimo mi malo, da porazgovaramo i o vama, drugari. Pa evo, Jovana, prvo za početak, znači, kažeš, otprilike, kako ti vidiš negde, kakvi su tvoji planovi sada u nekoj skorijoj budućnosti? Weekend show znamo da trenutno ne ide zbog parova. Ne ide zbog rejtinga parova. Tako je. I znaš što, malo sam mi laknula jer sam se malo i odmorila, posvetila, usmerila sam energiju samo na parove i daj to da izguramo do kraja, jer zaista oboramo sve rekorde gledanosti. Što to znači kada u parovima kažete da izguramo do kraja, to znači do 2028. Slušaj, ne se pitaj dok traju parovi, ja stvarno ne znam, ja bih vam narode rekla, zato neće ni da mi kažu. Traju dok su gledani. Ja bih narodu sve rekla, ali to samo zna Sveti Petar i onaj kad promeni odluku, tako da... Ko će ga znati, pa ne znamo mi. A kad me pitaš šta planiram, pa imam dosta planova. Televizija i dalje ostaje, ali vidjet ćemo, bit će modifikacija po pitanju dalje neke moje. Jel imaš neke nove koncepte, neke nove emisije u planu, da, nešto? Da, da. Ja bih jako voljela da se zaista pokažem, jer ja sam pre parova, ne znam koliko to i Miroljub zna, radila informativu. Dakle, ja sam bila novinar u informativi. Znamo to mi. Izveštavala sam sa lica mesta iz skupštine, političkih partija za vreme izbora. I to je ono što ja volim i za što ja živim. I nadam se da ću u skorije budućnosti imati politički talk show. Tu sebe apsolutno vidim. Imaš li nameru da se politički angažuješ u tom smislu? Da. Imaš ti već stranku u glavi? Imam, naravno. Pa ja sve uvek imam. Pa to pitam. Imam. Dobro. Znači sve. Nećemo te pitati koja je, mislim, sada je glupo da se izjašnjaš dok... Reći ću samo oni koji su za sve. U smislu da umeju i da zapevaju, i da zaigraju, i da zapoje se zadeno. E pa dobro. Dobro. Mirove, videla sam da se priprema nešto u opštini Voždovac, neko vaše predavanje. Oko toga se ponovo digla prašina u medijima. Pa jedna
patriotska organizacija me pozvala da održim predavanje koje sam trebao da održim u crkvi u Obrenovcu pre nekih mesec dana ili ne znam tačno kad. Međutim, onda su neki dnevni listovi digli galamu oko toga kako sam ja problematičan lik i da ne bi trebao da držim predavanje na temu kako da obnovimo duševno carstvo. I onda su sveštenici te crkve to ukinuli. Dakle, oni su posle novinari objavili da sam ja pobegao. Znači, ovi su organizovali i zvali su me u četvrtak ujutru, u četvrtak uveče trebalo bude predavanje. Kaže, vidi, protonamestnik je zabranio predavanje i... A koji je razlog? Samo mi kažete, koji je razlog zbog čega su oni vama zabranili da vi govorite? Zato što kažu da su opasni stavovi. Pa zato što su, znači, pod uticajem medija, znači mediji su rekli, evo, crkva poziva, miroljub poziva na klanje, ubijanje nevinih dilera droge, ovo, ono. I onda su ovi, da tako, kao miroljub hoće da, prvo ja nisam ošte pozivao na likvidaciju dilera droge. A što vi niste rekli, miroljube, pa zar mi ne živimo u demokratskoj zemlji, valjda, ako možete vi, mogu i ja. Ma ne možete vi, pa to je slika njihove demokratije. Oni jedno pričaju, a drugo rade, kao založu se demokratiju, a ovamo vi ne smete da kažete svoje mišljenje. I sad su ovi momci iz ovoga... Licemeri, nego šta? Ja mislim da su oni to okarakterisali kao poziv na javni linč, što je zaista opasno i zabranjeno. Ja nikoga nisam, ajde, nađite jednu moju emisiju. Dobro, to je manipulacija, znaš, tako možda manipuliše kako hoće. Pogledajte nekom, bilo koje moje izlaganje na internetu ili predavanje da sam ja pozivao na likvidaciju. Ja otvrno kažem, u demokratiji gejevi imaju, rade to što... Znači, postoje zakon i demokratija koje mora se poštuju. To što se meni ti zakoni ne sviđaju... Šta ima da mi se sviđa, da mi se sviđa? Živi na svom selu, pa živi ti kako ti hoćeš. Ali sad je opet sa opštinom takođe se ponovo digla prašina oko toga, zašto su vam ustupili, kako su dozvolili. Nisu oni meni ustupili. Znači, postoji organizacija koja je organizovala moje predavanje. Alternativa se zove, je li tako? Isto ko što je ovde organizovala crkva, nisam ja organizovao. Oni su mene pozvali kao predavača u Obrenovac, u crkvu, crkva je posle to otkazala. Sad su me pozvali ovi za alternative, da držim predavanje tu i tu, ja sam rekao može. Prvo je trebalo da bude na opštini Vračar, međutim mala je sala, veliko interesovanje. Da bude u opštini Voždovac, nikak problem nije. Znači, ja ću da dođem, ako oni ukinu... A dodržite to predavanje lepo kod Jovana u emisiji, imat ćete... A može gde hoćete, mislim, mogu ja to od komena... Imate publiku, ono... Mogu ja to kod mene u bašti na njih da održim. Ma nije to problem. Tako da, da li će biti večeras predavanje, ne, ne zavisi od mene. Oni su me pozvali, ja ću da dođem, ako se ukine, to je slika ovih što pričaju demokratija vamo tamo, a vamo ne smeš ti da kažeš svoje mišljenje. Ja nikog nisam pozivao, nikad linč. Ja pozivam da se mi prizovemo pameti, da zdravo živimo, da moralno živimo, da ulažemo u svoje porodice, da poštujemo svoje komšije i tako dalje. I onda kad Bog sa nebesa vidi da smo mi ozbiljni, onda će onda se umeša u tok ljudske istorije kao što se umeša u vreme Mojsija i da napravi red u Srbiji i da obnovimo duševno carstvo. Ja o tome pričam. Jutro su jutarnjim programom kod Marića zajavljali su se gledalci, sve su podržavali miroljubove ideje. Pa dobro. Pa nije džabe postalo virealno sve to. Ja ne znam šta to treba da znači. Ali sem tog predavanja, kakvi su vama dalje planovi? Pa znate šta, moj plan je da živim u skladu sa nekim principima koje je uspostavio onaj koji je stvorio ovaj svet, a po kojem su živjeli naši preci, znači da ulažem u stvaranje dobrih ljudi, da budem okružen mojom decom, mojom porodicom, mojim prijateljima, da stvaram, da radim na tome da bude što više kvalitetnih ljudi i da svojim životom u prirodnom ambijentu i na jedan kvalitetan način budem primer drugima, da im kažem, vidite ljudi, ovo je mnogo lepše nego ovo kako vi živite u gradovima po betonskim kavezima. Evo, probajte ovo, snimim video, ako hoćete, ako nećete, ja nikog ne idem da nekome pričam, pričam samo tamo kad me pozovu, gde me niko ništa ne pita, ja ćutim. A znate što mi interesuje, to vas nisam pitala nikom mene kad ste gostovali, kako ste vi uopšte došli u dodir sa medijima? Kako ste isplivali, mislim, kako se saznalo za vas? Zahvaljujući YouTube-u. Dobro, na YouTube-u, ali... YouTube, znači mene je pozvao... Ko vas je prvi pozvao od gostovali? Balkan Info, ja mislim da je to... Mene je pozvao Teša Tešanović pre, ne znam, dve godinu ili dve, da snimimo emisiju, ja rekao, može, ja došao, snimio. I onda je proteklo neko vreme i onda je to preko društvenih mreža šerovan. Ja sam snimao, gledajte, bilo je pod mač bato, gledajte šta ovaj priča, znači neki su rekli, gledajte šta kazao je pametan čovjek, neki su govorili, gledajte šta priča ova budala, tako je bilo fakat. Znači različiti ljudi iz različitih svojih poriva su šerovali to i to je na kraju dobilo ekspanziju strašnu, viralno zapravo, to je ono što se kaže ovde. Ja ne znam šta da vam kažem, sem da bi mi mogli ovako do preko sutra da sedimo ovde i da je ovde zaista bio zaista onako jedan, mislim, vrlo inspirativna tema i vrlo jedan iscrpan razgovor. Ostaje nam samo da vam se zahvalimo oboma na izdvojenom vremenu za nas. Uvek, hvala vam. Uvek ću doći kad me pozoveš. Uvek ću da te pozovem. Dogovoreno. To je to.
Hvala profesoru Petroviću, hvala ti Jovana. Uvek hvala za tebe. Što ste danas bili sa nama, nadam se da ste i vi uživali isto kao i mi. A nadamo se da ste i vi po nešto iz ovoga naučili i da ste sami izvukli zaključke zapravo šta treba i kako treba, jer vi sami u krajnjem slučaju džabe sve naše, samo da vam izložimo sve moguće aspekte, a vaše da donesete konačnu odluku. Vaša odluka u ovom trenutku je... I da filtrirate informacije. Tako je, vaša odluka u ovom trenutku je definitivno da gledate našu emisiju i mislimo da ste doneli pravu odluku. Ostanite uz nas, sledi najlepše grandove reklame, a onda idemo sa novim gostima.